Kad ste to rekli? Ajde, nemojte stvarno... Kako nisam rekao? Šta, vidi, ti možeš da se ljutiš koliko hoćeš. Jer ko izgubi, ima pravo da se ljuti. Ako pobedi, taj samo sreću uzima. Ako izgubi, govno mrvi. Ja sam pobedio ponovo. I baš sam sretan zbog toga. Pišem u knjigu moju još 180 puta dva ti torbice, možeš biti svedok, popit ćeš i kafu ako budeš svedok. Jer šta je bilo usput do posla, jel se nešto desilo, autobus eksplodirao ili je neka trudnica pukao joj vode.